Drugi deo emisije Pregled kola posvećen društvenim mrežama. Pridružila se nama ovde u studiju i koleginica Dijana Čolović. Dijana. Zdravo, pozdrav našim gostima i naravno svim našim gledacima. Opet je nekako lagodnija atmosfera. Pa ako ti kažeš u ovom drugom onda. Delu. Dobro, ja tebe slušam. Je li bilo nešto interesantno? Šta je bilo na društvenim mrežama? Je li gorelo, kako se kaže, obično ili nije? Pa bilo je pitanje, sad ćete da vidite. Ovoga puta imamo čak i nekih malo leksikonskih, hajde tako da ih nazovemo, ali dobro, to je interesantno, to je dakle, onako, leksikon, nije ono čemu prezime, ste vi pa onda... Tako je, dobro, to znamo i sada možemo odmah dalje ovo, sledeće opet da krenemo. Odmah krećemo na sledeće, ajde. Dobro, hajde da vidimo onda to prvo. Evo dakle, početci fudbalski. Pa ja sam počeo fudbal da treniram sa 5 godina, to je bilo još pre osnovne škole i tada je aktualna bila mini maxi liga i fudbal 5+1 u balonu i to su moji prvi koraci, prvi trener mi je bio, to jest trener koji je sada pomoći, trener u Crvenoj zvezdi Vladanu Miloviću. Tako da smo se setili tog početka. A to je Milan Kosanović? Ne, nije Milan Kosanović, to je kondicioni trener, ne, Vlada Janković. Janković, da, Janković. Vlada Janković. Kondicioni. Kondicioni trener koji je tada bio u školi fudbala Mondijal i to je početak sa 5 godina. Dobro, neki fudbalski idol koji ti je tada bio? Da se promenilo nešto od tada do pa, danas? Promenilo se, pošto je meni fudbalski idol od malih nogu, mnogi to ne znaju, bio Mihajlo Pjanović. Ja sam njega voleo, on je bio prvi napadač Crvene zvezde kada sam ja kretao da pratim fudbal sa 5-6 godina i to je igrač koga ja i dan danas najviše volim. Moram pozdraviti Mihajla Pjanovića ovog puta i da ga pozovem da se odazove pozivima i da dođe u studio Arena Sport. Dobro. Hajde, možemo da pređemo odmah na sledeće pitanje. Ovo prvo smo završili, drugo kaže kako izgleda tvoj radni dan. Kako izgleda jedan radni dan fudbalera? Pa nama je obično trening u 11. Ustanem 2-2,5 sata pre toga, znači to je 9 ili pola 9. Doručak, odlazak na trening, tamo je svako ima svoje, neko se bandažira, neko popio čak i kafu pre trening. Odradi se prvi trening u 11, posle toga ručak, odlaze kući odmor ukoliko se ima drugi trening, povratak na stadion. Uveč ako se nađe malo slobodnog vremena da se ode sa prijateljima na piće ili na večeru. Posle toga kući, ako je možda sreda, utorak, četvrtak, neki fudbal, Liga šampiona, vikendom ima malo više vremena za to, je malo više slobodnog vremena i oko 11, pola 12, 12 najkasnije spavanje. Je li ima nečeg sem futbala u slobodno vreme? Se baviš nečem, igraš možda tenis ili... Ja sam iz sportske porodice, kod mene svi prate i futbal i košarku. Kad se ne gleda futbal, gleda se košarka. Kad se ne gleda košarka, gleda se tenis. Uvek se nađe vremena za sport, ali baš retko da prođe ceo dan bez sporta. A kako je, ako mogu da... Naravno, izvolim. Možem neko poređenje sa tim radnim danom i životom profesionalnog fudbalera u PSV-u kad si bio? Postoji klubska ili još neka organizacija koja se razlikuje u odnosu na... Jeste, postoji taj zajednički doručak i zajednički ručak koji se ovde kod nas toliko ne forsira zbog toga što tamo se rade malo drugačije testiranje i otprilike pre treninga ujutru niko nema skoro isti doručak. Znači svi imaju, svako ima svoju ishranu, otprilike tako i za ručak. Sad ti možeš da ne poštuješ sve to, ali imaš svako jutro, svako drugo jutro merenje i primeti se ukoliko ti pojedeš nešto što ne bi trebalo ili popiješ. Tako da je taj, da kažem, na nekom malo većem nivou, ali ti sve svoje obaveze dok sam bio u PSV-u završao još do 2-3 sata i ti imaš posle podne i večer za sebe i svoju porodicu. Znači praktično se dolazi ujutru na termin je okupljenje pred doručak, onda posle doručka ima priprema za trening i ono sve što ide ovo. Da, tamo se otprilike isto zna, uvek je trening u pola 11, ti 2-2,5 sata, 8, pola 9, mislim da je najkasnije bio dolazak, doručak je u 15 do 9, posle toga takođe, koma šta prije, neko ode u teretanu, neko može malo legne još 45 minuta da odmori. Tamo je malo drugačije jer u kampu imaju sobe, imaju kreveti i onda se 10 minuta pred početak treninga muzika se pusti jače i svi igrači uđu u slačionicu, sastanak 5 minuta pred trening i onda izlazak. Jel ideš u pozorište?
Pa čuo sam da je bila priča. Bio sam pre mjesec dana, gledao sam predstavu Hotel 88 u hotelu. Tijena? Šta, da li idem u pozorište? Da. Idem. Možemo dalje sa pitanjima. Ajmo. Dobro, ovo je eto edukativna emisija, pa imamo jedno pitanje još u skladu sa tim, a to je kako se profesionalni sportista bavi, odnosno bori, pardon, sa usponima i padovima u karijeri? Pa sigurno da nije lako, pogotovo nama, mlađim igračima. I malo i filozofsko pitanje. Da, i usponi i padovi su sastavni deo sporta, to su jednostavno i porazi i pobede. Sigurno da posle loših rezultata, posle loše odigrane utakmice, utehu pronađeš kući u porodici i u tom porodičnom miru, barem ja to tako gledam, a verujem da i stari igrači su to tako radili. Jednostavno, mi smo profesionalci, mi moramo da budemo spremni na sve i na, pa ajde sad već kad pričamo, i na seriju neuspeha i samo je pitanje kako se tada nositi sa sobom, a i kada su pobjede da ne poletimo visoko. Dobro. Goran, imaš li nešto da dodaš? Ne. Od pitanja? Dobro, onda Stavno možemo sledeće. Dalje. Četvrto pitanje kaže ovako. Gol u zadnjoj sekundi finala Lige šampiona ili gol u derbiju u zadnjoj sekundi kada bi igrao za Večite, šta bi odabrao od ova dva? Mislim da je ovo pitanje kada bi igrao za Večite. Da. Ovo je totalno pogrešno formulisano. Da. Pa dobro, da. Ajde, zanemarimo ovo što je u Zagrebu. Pa, gol u zadnjoj sekundi Lige šampiona, ali sa Zvezdom. Pošto je to kada je igrao za Večite, pretpostavljam da se odnosi na Zvezdu. Da. I imamo još jedno pitanje. Evo kako ono glasi, za kraj. A to je u kojoj ligi bi volio da nastaviš svoju karijeru? Pa dve lige koje su meni možda ne toliko kvalitetne kao Engleska i toliko zanimljive, ali lige koje ja rado gledam i koje su jednostavno, mislim da su lige kojima bi se ja dobro snašao, su italijanska i španska. Jednostavno volim i te dve države i kada reprezentacije igraju, često navijam za te dve reprezentacije. Neki klub iz Italije? Pa kao mlađi sam Lazio preferirao. Sad i zbog Sergija koji igra tamo sjajno, volim da pogledam Lazio, ali volim i Inter. Najefikasniji su i Milan. Postali su najviše golova. Da, to sam video ja juče, čini mi se. Da. Dobro, može u Italiju tamo, bismo ga gledali dalje na kanalima Arena Sport. Znači Rima. A dobro, simpatičan grad. Da. Fino, je li to sve od to pitanja? To je to kada su u pitanju društvene mreže, da.